Daške, poželeo sam ti dobrodošlicu posle na utakmice. A evo, priput sad razgovaramo u najavi nekog meča. Pretpostavljam da si aklimatizovao, da si se sredio i porodično, i fizički, i psihički, svakako i da se polako navikavaš za Pirot umesto raznih svetskih metropola. Pa da, evo, polako se, što se kaže, prilagođavam ovde, tako da, naravno, lakše mi je jer sam tu već godinama, tako da, spremamo se polako, evo, za taj Aleksinac. Da, moram da budem iskren, znanje je znanje, iskustvo je iskustvo, ali je tvoj ulazak u igru donao ono što je ovoj ekipi, ovoj mladoj ekipi bilo potrebno, a to je mir, to je sigurnost, tako da mi tvojim dolaskom dobijamo, ja sam to i napisao, i dobrog čoveka i dobrog sportistu. Drago mi je da je tako i zaista cenim tvoje mišljenje. Ja ću dati sve od sebe da i u narednom periodu bude tako. Ovi momci su stvarno dobri, rade dobro ono što im je trebalo, to prilike ja ih pokušavam im donesem, tako da eto, to je to. Igrao si prvi put sad protiv njih, sigurno da oni rastu iz utakmice u utakmicu. Ove utakmice u Pirotu zna se kako izgledaju. Nama treba jedan break napolje. Da, treba nam i to je sada, evo da kažem, definitivno najteži domaći teren je Aleksinac. Svi znamo da oni... Ti znaš kako je tamo, da. Da, upravo to. Oni, teško oni ne znaju naš... Da. Mislim, su igrali trening utakmice. Igrali su, dosta njih je igralo, ali teško je, zaista. Tamo mi ćemo dati sve od sebe, idemo da se borimo i da pobedimo, naravno. Što se ekipe tiče, ti si navikao na ranije, da ti odgovara njihova igra ovih naših, šta tu još možda treba nešto da se... Naravno, pitam te više iz razloga da sve zajedno bude bolje. Da. Dobra ekipa, sviđa mi se, stvarno su momci, atlete, dobro trče, šutiraju. Može to sve da bude dobro i bit će, siguran sam, tako da šta bi trebalo... Za sad ne vidim nešto, neke rupe tu, da to nešto treba se popunjava. Jednostavno, mnogo je novih igrača, tako da teško je to. Treba vremena da se uklope, da krenemo i da to sve to izgleda kako treba. Vraćam se početku, ti si uklopio. Čerkica se već navikava na tatu posle duže vremena. Tako da i taj pobišni mir je jako značajan za ovo što se radi na parketu. Kako ne, meni to daje snagu i upravo iz tih nekih razloga i razloga što volim ovde da igram i volim Pirot i zapisam i to i ove godine. Evo samo da snimimo. Ajde to da te pitam, gde ti je bilo najinteresantnije u ovom tvom putu po svetu? Misliš o destinacije? Da. Pa najlepše mi je bilo, mogu reći, u Koreji. Eto, jedna zemlja koja je nevjerojatno uređena i totalno je drugačija od Kine, ne znam, slično Japanu. Tako, najinteresantnija zemlja. Južna. Južna, da. Uplašio sam se, da. Da, i Porto Riko, eto. Porto Riko, najlepša destinacija. Dobro, o tome ćemo, kad prođe ova subota, malo da razgovaramo, jer mislim da ima dosta toga što možeš ovom narodu da kažeš. Raške, hvala i srećno u subotu. Hvala tebi.